Ovde je sve počelo. Na primjer, sad ćemo da vidimo. Na primjer, sada ovo je sve ovde novo, ja sam posle 8 godina se vratio u kraj. I svi misle kao da me nema. Pa nije baš tako. Imam to znanje koje dolazi iz tame. Gledam ko su ljudi, a vidim ko su cave. Ispravnost, istrajnost, to je uvek bilo. Nikad nisam drukao, pa mi nije krivo. Biće pesama, svi čekaju kao neke pesme. Biće pesama samo za moju dušu. Primjer ovde 013 Lemi, moj brat, svaka mu čast na svemu, stvarno svaka mu čast. Ja nisam bio u kraju, on je bio. Sve je počelo to ovde, vidite. Vidite ovaj kraj. 013 geto, ne možeš da shvatiš. Ekipa mutna, mutnija od reke. Svakom od nas, sreće su daleke. Grizem cepam jer nisam više dete. Bacamo rime, te brako pomete. Strela i drgra, uvek isti dra. Svaki pravi brat, po kraju trešu fura. Mnogo je drugara i pandura. Zna se ko je drugao, pa pjeva mu sad kuka. Ovde nije bilo ništa. Pravili smo, mreže smo donosili. Pravili smo golove. Igrali smo fudbal. Igrali smo košarku, ali nije bilo bukvalno ničega. Bilo je samo obruč. Nije bilo mreže. Na primer, vidite sada, ima svega. Ovde je Lebijev kraj. Lemi me povukao sa sobom. Video je da imam nešto tu u sebi. Valjda za rep. Otkud znam. Ali smo drugari, prijatelji, naravno. Palim drogu, valjam drogu, imam kurve, molim se Bogu, znam ko su moja braća, vidim ko mi hejt baca, idem do kraja, pa kako bude, ne na plave svinje da mi sude, mogu samo te brada polude, kada ima koks, isu zube, zajedno s Barićom kidamo sije, dan za danom prolazi, ulični pesnici jer ulici smo odani, na ulici prohodali, prve rime zapisali, nikad nismo drukali, na maru nismo kukali. Naš kraj. Ovde smo blejali svaki dan. Više niko ne bleji. Zašto? Zato što imaju porodice. Svako ima svoj život. Ja sam ostao u nekom možda vremenu, ali nije baš tako. Znam i ja nešto. Hoću i ja nešto da uradim. Samo mi treba vremena. Vidite ovde ovo. Znate jako dobro. Ko nas je pratio zna. Ovo, sada ćete vidjeti moj grafit. Naprimjer, moj grafit zato što su došli momci iz Beograda s kima sam radio stvar Jurimo. Evo ga, vidite. GYK, EDB. Pančevo BG, GYK, EDB, Jurimo sve te torbe keša prepune. Je Pančevo BG, GYK, EDB, Jurimo sve te torbe keša prepune. Je Pančevo BG, GYK, EDB, Jurimo sve te torbe keša prepune. Je Pančevo BG, GYK, EDB, Jurimo sve te torbe keša prepune. I ostao sam na tom Jurimo 2013. godine, sad je 2023. Znači decenija je prošla kada sam ja radio i snimao. Sada svi pitaju kad će Rema Koks da snima ovo. Pitate se da ću da snimam. Vole vas breku, nebitno. Da ću da snimam. Snimat ću, možda. Vidjet ću. U kraju svi dobro znaju ko je brat Rema Koks. Pravim trep, pravim keše, te bra hoću para još. Nikada dosta hoću sve, ne pitam se na koja je. Svi poliranti glume nešto, ja se uvek snalazim već. Borim se za presto, znam svoje mesto, znamo dakle sam Pančevo geto. Ovde veoma vruć beton i zato se ponašam ko pseto. Kidam, grizem, punim rizle kraj sveta, sve je bliže. Pare kad se broje, zave se kone i treba bre da se boje zbog novca. Tule se vratio u kraj. Limuna nisam vidio, ali sam čuo da je bio. Kad bi uradili mi, kao ono, vratili smo se u kraj. Vidite, ne da nešto pričam, ali rep je otišao baš u kurac.
rap više domaći ni ne slušam. Slušam ove drugare koje poznajem, koje sam upoznao, Foxa na primjer. I to je to, bukvalno. Ovaj drz, sad se zove pobeda, jer ima koks, nikada ne propada. Ovo je marder za puno igrača, uvek je bilo fakt prava značka. Nikada neću prodati rep, ispravni ljudi mi daju respekt. Živim kako moram, pobede se broje i neću dati da sistemi mene slome. Prošao sam svašta, ustao iz blata, veliki pozdrav za svakog mog brata. Imam pesme tužne, imam pesme vesele, imam pesme kakve hoćeš. Tako da moram da vidim sa mojim prijateljima, s momčika koji su u grupi GYK, sam i ja, uvek, zauvek i ostaću. Tako da, gde god da sam, uvek ću biti u kraju, ljudi. Uvek sam tu, kad sam bio u zatvoru, nisam tu, ali sam bio tu. To ne mogu da vam objasnim, to je sad duhovna priča. Tako da, eto, hteo sam da kažem, jako mi je drago što me Lemi ubacio u celu tu priču kad sam, eto, bila je 2012. godina, kad smo ja i Velja snimali. Velja je otišao preko, on je u inostranstvu i on ima dete. Dan po dan, sat po sat, gram po gram, plan po plan. Vreme brzo leti, brzo padne mrak. Štek je prazan, nema frk, stiže brat. Snimanje, rivanje, dobi krava, snimanje, na ulicu dilanje, dilera prozivanje. Kada ima snega, palimo na skijanje, a posle raspad, kašnje, krijenje. Gde sam, što se dešava, svaki dan drugo je predstava. Tu sam, svoj kraj predstavljam, realnost iskrena, nestvarna. Sve se promenilo, više nismo klinci. Tako da, život je takav, čudan, brate, i dlakav. Tako da vidjet ćemo, ja se nadam iskreno da ćemo uraditi nešto jako lepo. Ne mogu da vam govorim sada neke priče koje smo pričali. Lemmy G mi je nešto rekao, da vam kažem, Lemmy G, on je za mene nešto drugo, ali ajde, pošto smo ovde sada, pa da ga, ovo je direktno njegov kraj, pa onda idemo mi svi za njim, razumete? Razumećete, vidjet ćete, samo da se dohvati majka, objasnit ću vam jako lepo sve, verujte mi. Sunčan je dan, sunce nama prija, samo da nas ne prija po kraju te brarija.